Pa kaže da li može živjeti francuske divne salate, rezance, gledaj. Da li može čipi čips gospodo da napravi da ljušti krompir. Gledaj, jako lepo radi. Isto kad pada kiša sa neba vidiš, i tako reckamo, luka, sira. Da li može luka da reže gospodo? Gledaj, kako ga seče. Kaže da li može sitno da reže luka, gledaj šta mu radi.